Pa u 6. sezoni realitija Zadruga ostala sama bez igde ikoga. Svi su je okrenuli leđa, a roditelji ne mogu da je oproste koliko ih je obrukala i osramotila zbog odnosa sa Zvezdanom Slavnićem i intimnih odnosa koje je imala pred kamerama. Anđela danima ne može da se sabere nakon činjenice da od roditelja, ali ni od drugarica nije dobila nikakvu čestitku niti pismo, te je za Uskrs shvatila da je ostavljena na cedilu. Njeni neće da čuju za nju i dok god je u tom realitiju neće joj poslati ništa. Nikako pismo, ne zanima ih uopšte. Svako živi svoje živote kao da ne postoji. Veoma su razočarani i čekaju da izađe kako bi razgovarali, a do tada ništa, rekao je prijatelj porodice Đuričić i dodao: malo pričamo o tome, izbegavaju da je spominju, smrkne im se kada god se potegne ta priča. Neće da se oglašavaju uopšte, a kako sam shvatio, čak su na Aninoj strani. Inače, Anđelu je ostavio i emotivni partner Zvezdan, nakon čega je dobila nervni slom, a čak je pokušala i da se ubije pred kamerama kada je sebi sekla vene.